Omaže Bog, dragi trećaci. Danas ćemo pričati o tome da smo svi, baš svi, mi svi ljudi, stvoreni da ličimo na Boga. Šta to znači? Ako se budete malo prisetili, već smo pričali o tome, biti sličan Bogu zapravo znači da imamo taj neverovatan dar slobode koji treba da iskoristimo na pravi način. Da ga iskoristimo da volimo Boga, ali da volimo druge ljude i čitav svet oko nas. Dakle, slično sa Bogom ne ogleda se u tome što imamo sličan nos, uši ili to što imamo neke fizičke osobine kao što ima Bog. Jer to zapravo i nije tako. Mi ne ličimo na Boga našim telom. Mi ličimo na Boga po nečem sasvim drugom. Ličimo na Boga po daru koji nam je darovan. Po daru slobode. Taj dar slobode je onaj koji nam omogućava da u zajednicu sa Bogom uđemo ne zato što moramo, nego zato što je to naše opredeljenje, jer mi to hoćemo. E sad, kakav je to taj dar slobode? Da li se on odnosi samo na to da uđemo sa Bogom u zajednicu ili ne? Da li se on odnosi na zajednicu sa drugim ljudima i sa prirodom? Pa naravno, dar slobode je takav da čini nas ljude da budemo upravo to što jesmo. Da budemo ljudi. I još nešto. Ono čini da možemo da postojimo samo na jedan jedini poseban način. Da možemo da postojimo kao ljudi samo u zajednici. Dakle, ova sličnost sa Bogom ogleda se, dakle, dragi moji, u tome što smo stvoreni da budemo bića zajednice, da postojimo u zajednici. I to ne bilo kako, nego onoj pravoj zajednici ljubavi. Vidite, za nas je, dakle, mnogo važno da znamo na koji način Bog postoji, da bi, našavši odgovor na ovo pitanje, zapravo odgovorili za nas toliko važno pitanje. Ko smo mi i na koji način mi treba da postojimo, kako treba da se ponašamo, šta treba da radimo? O tome, ko smo mi i kakvi treba da budemo? Pravi, konačan i potpuni odgovor. Donio nam je Sin Boži. On nam je pokazao kakvi zaista ljudi treba da budemo. Naravno, od kada je Bog stvorio prvog čoveka Adama, Bog je davao uputstva ljudima kako treba da se vladaju, kako treba da se ponašaju da bi na najbolji način taj neverovatan dar slobode i ljubavi, sve ono što je zapravo predstavljao dar Boži koji su ljudi dobili, iskoristio čovek na pravi način. Međutim, od samog početka se dešavalo da ljudi taj dar nisu uspeli da iskoriste. Sećate se priče o Adamu i Evi. Zamislite, Bog je darovao čoveku sve što postoji. Darovao mu je život i darovao mu je slobodu. Ali je prvi čovek tu slobodu, umjesto da iskoristi na pravi način i da uđe u zajednicu sa Bogom i tako i sebi i čitavom stvorenom svetu omogući večan život, zloupotrebio i odvojio se od Boga. I onda, umjesto da dođe do večnog života, čovek je ostao zarobljen u prostoru i vremenu, zarobljen u svetu koji ima početak i kraj. Ovde sam želeo da vam skrenem pažnju nekoliko važnih stvari. Prva, Bog je biće zajednice. On postoji u zajednici. Oca, Sina i Svetog Duha. I poziva nas ljude da i mi postojimo na isti način, da i mi budemo biće zajednice, da postojimo u zajednici sa Bogom, drugim ljudima i prirodom. Da bi bili u zajednici, potrebno je da volimo. Jer zajednica bez ljubavi ne može da postoji. Biti zajedno sa nekim, to je jedna stvar. Ali biti u zajednici, to je nešto sasvim drugo. Ono što čini ljude da mogu da budu zajednica jeste ljubav koja ih međusobno veže. Osim toga, Bog je darovao čoveku još jedan veoma važan dar koji čini čoveka čovekom i koji ga čini da bude sličan Bogu. To je dar stvaranja. Svi mi, dragi moji drugari, možemo da stvaramo sopstveni svet. E sad, verovatno postavite pitanje, ali kako? Što to čini da mi na naš svet tako drugačijim od svetovima nekog drugog? Sve ono što volimo, dragi moji, predstavlja deo našeg sveta. Ljudi sa kojima se družimo, ono što nas interesuje, ono što radimo, sve zapravo čini deo sveta koji mi oblikujemo.
Vidite, mi, kada smo došli na ovaj svet, dobili smo mogućnost da ovaj svet oblikujemo, da ga menjamo i da ga prilagođavamo sebi. I svaki čovek stvara neki svoj mali svet u okviru ovog velikog zajedničkog sveta. Međutim, Bog koji je stvorio ovaj svet poziva nas da svoj svet sjedinimo sa njegovim. Dakle, imamo mogućnost da stvaramo. Čak, zamislite, svako dete koje uzme i nacrta bilo šta na papiru, zapravo nije izradilo ništa drugo, nego pokazalo svoj neverovatan talent i dar sa stvaranjem. Čak i najobičnija škrabotina je ništa drugo, nego dar, božanski dar stvaranja na delu. A sad, naravno da mi svoje darove koje smo dobili od Boga treba da usavršavamo. Pa tako i dar za stvaranje. Vidite, ljudi neprestano zidaju, grade, selikaju, komponuju i što šta drugo. Stvaraju međusobne veze, kao možda najvažniji deo stvaralačkog dara. Vidite, neprestano stvaramo svoj svet i time pokazujemo da ličimo na Boga. Kao što Bog stvara nas i sav ovaj čudesni svet u kome živimo, tako i mi, zbog te sličnosti sa njim, zbog slobode koju imamo, zbog želje da i mi svoje potencijale iskoristimo na pravi način. Izražavamo tako što neprestano stvaramo. Ali, najveći stvaralački dar treba da se iskoristi, kao što sam malo prepomenuo, da bi stvarali zajednicu, odnose između sebe, odnose ljubavi. I pre svega, da bi stvorili zajednicu sa Bogom. Baš onu zajednicu koju je Adam onako olako prekinuo. Eto, dragi moji drugari, za ovaj današnji čas toliko. A vas molim, uvek dobro zapamtite, svi mi, bez obzira da li smo veliki ili mali, da li živimo na jednom ili drugom kraju planete, da li smo učeni ili manje učeni, da li smo bogati ili siromašni, svi, bukvalno svi, smo slični Bogu. I treba da imamo poštovanje jedni prema drugima. Jer iskazujući poštovanje prema drugom čoveku, mi zapravo iskazujemo poštovanje prema čoveku, prema Bogu. To je zapravo važno. I naravno, ovo je još jedna stvar. Dobro pazite kako se vladate. Trudite se da svoju sličnost sa Bogom neprestano pokazujete time što ćete imati ljubav za sve i za svakoga. I tako što ćete stvarati vašu zajednicu, svoj mali svet. I na kraju, u taj svet bi više od svega trebalo da primimo Boga, da On bude deo nas, a mi da postanemo deo Njega. I da tako u toj večnoj zajednici ljubavi i mi i naš svet postoje zauvek. Za danas od mene toliko. Do nekog narednog časa. Najsrdačnije vas pozdravljam.